Bratine moje, počeo sam da pravim svoj skin u Minecraftu i to izgleda brutalno. Halo, znam da sam vam rekao da ću vam to snimiti, e pa evo ga snimamo. U ovoj epizodi ću da završim tijelo svog skina, a u sljedećoj glavu. Mislim da će to da izgleda prebrutalno, ali prije nego što vam i pokažem svoj skin, logično želim da svi lajkujete video. Znači ovaj video mora da ima 15.000 lajkova, znači ti brate moj, lajkuj video, lupi subscribe ukoliko nisi, da postaneš najjača brate na Balkanu i upali to zvonce. Dolazi obavještenje kad god izbacim neki novi video, logično. Da li ste spremni? Bam. Druže, gledaj ti ovo. Halo, ljudi moji, vi da znate koliko sam se ja na početku napatio oko ovih nogu, pa halo, buraz moj. Sad će neko reći što ne, šta si imao, pad buraz moj, šuti, bolan. E, sreća i bog, pa je Impe isto tako započeo izgleda da pravi svoj skin. Ne znamo dakle mu ta ideja, jer jedino, do duše, ne znam da smo mi to pričali, ono, zajedno nešto kad smo bili u kuhu i kad smo igrali ovo preživljavanje. Jedino ako ko nije gledao moj video, ali ne vjerujem da je gledao. Možda i on došao na tu ideju da napravi svoj skin, što da ne. Uglavnom, znači, on je se ovdje napatio dobro. I ja sam, sreća, opet kažem da je on započeo ovo, ja sam uzeo od njegove dimenzije i otprilike znam kako i šta ide ovdje, razumiješ. Znači, on ovdje, buraz moj, gledajte vi njemu nogu, gledajte vi ovdje boja. On ovdje ima da se napati, da valja, dok ja sam ono crno-bijel skin, ono, razumiješ, meni je lagano napraviti. Mislim, moj skin je lagano napraviti u Minecraftu, znači pogledajte vi ovo, ako neko kaže Šone bura zašto nisi koristio skele, znači nemam pojma zašto nisam koristio skele, nekako mi je jednostavnije sa zemljom. Tako sam naučio i to je to, burazeru, tako sam naučio i to je to. E, gledaj sad ovo, buraz moj, znači ovo izgleda brutalno. Inače, sreća i bog, znači pa Krsko ima one tamo ovčice, razumiješ. E, halo, ukruo sam, posudio sam vune koliko hoćeš, gledaj ovo, burazeru moj, sad ću vam i to pokazat, ali prvo ovo da vidite. Znači, došao sam do ovog dijela, napravio sam, ajde kažemo, kao šake i sad moram da završim sve ostalo. Međutim, želim prvo da vam ovo pokažem i želim da posle tog nešto provjerim. A šta ću da provjerim? Pa znate one dijamante u mom tunelu, da slučajno neko od ova dva majmuna nije ukruo, razumiješ, one moje dijamante, pa zaklaću ga 100% da vidimo. Ma da, ljudi moji, vi da znate, ja kad sam ušao ovdje sa ovim kazama, ja bukvalno, znači sam pritisku desni klik, toliko ovčica ima da to nije humano, znači toliko ih ima, gledaj ti ovo blambo. Oni su se zgličovali, znači bukvalno koliko ih je. E, idemo dalje, šta je ovaj, vidi ovo, halo Rocky, halo, pa gdje si ti, pa gdje, opet ti došao, da vidimo dal šta, A ovo vidi ovo u burazeru moj, ima li šta dobro? Nema ovdje, ja ništa ne vidim dobro, bratne moje, ma ne vezi, ništa, ljudno, sretan put, aj ti dalje. Idemo mi ovamo, braćo moje, idemo do tunela, znači da vidim da li su oni dijamanti tamo na mjestu. Halo, ako nisu, zadavću ih, ima ovom, odmah da srušim kuću, a boga mi i onom ću da srušim kuću, pa nek se on svađaju. Jel pošteno? Ja mislim da je pošteno, realno gledajući, lajkuj video ukoliko još uvijek nisi, jer ono, buraz moj, ne znam šta čekaš, stvarno ne znam šta čekaš i... Pišite mi da li vam je možda dosadlo ovo preživljavanje. Ukoliko vam je dosadlo, nije problem, odmorit ćeš one na par dana. Čisto reda radi, napišite. I da, vidio sam dosta komentara što stiče ovi dole sobi, šta da pravim. Tako da mislim da imam jednu ideju, ali neću vam sad to da otkrivam. Ukoliko možda ima neko bolju sad trenutno, znači ideju šta da napravim unutra, neka mi obavezno napiše. Ali vidjeste sve, znači u narednoj epizodi ćemo najvjerojatnije da pravimo onu sobu. Da vidimo ovamo da li su u tunelu, znači dijamanti. Ajde molim te Bože, samo da je sve na svom mjestu. Okej, tu su, dobro je, znači ne moramo si herat. Ajmo mi sad ovamo, znači da vidimo i tu, da, bilo su dva dijamanta i ovdje je bio jedan, to je to. Idemo mi sad nazad, ej, da, još nešto, znači oni skvidovi, jel se tako zovu, nemam pojma. Znači, uglavnom, ljudi moji, znate koliko sam ih morao da ubijam, pa vi ne biste mi povjerovali. Znači, buraz moj, od jednog onog skvida ja dobijem dva ova black dye, ako ne zna šta je ovo, znači ovom služi za crnu boju, a crna boja mi treba kako bi ofarbao ovu bijelu vunu. I kako bi napravio svoju majicu. Znači, uglavnom, kad ubiješ jednog onog skvida, dobiješ dva black dye-a, a ja sam ih, boga mi, poubio da valja. Znači, ja sam ih poubio da valja. Međutim, dobro je, sam se nadam da će mi ovo moć biti, ako ne bude moglo mi biti ovi crni boji, pa ja ću da pobudalim. Ima li kod vas, bratine moje, vrućine? Znači, pišite mi dole u komentarima, obavezno, ja sam umro. Znači, ja sam umro, buraz moj, ne znam šta da vam kažem, životam. E, sad, gledaj ovo, opa, telefon mi zvoni.
Izvinite ljudi, moj telefon mi zazvoni baš kad ne treba, baš kad ne treba, ali bože moj šta da se radi, ideo mi sad, ovdje kod sebe imam 41 vunu i ako se ne varam, znači po nekoj logici, ovaj moj stomak mi trebao da bude 8 ili 9 blokova visine i to ćemo tek da vidimo. I noć pada veoma brzo u ovom Minecraftu, ja ne znam šta se ovo dešava, znači ali bože moj, ajde ovo ćemo da potrošimo vunije što imamo i onda moram da siđem dole, ajmo laganici, bez ikracije, vidiš ovdje mi jedna vuna ispade, a moj buraz, vidi ovog, pa alo, šta radiš ti tu, ja sam ti rekao budaletno, gdje vidi on posto nevidljiv, halo? Pa ja sam ti rekao ljudno da ideš dalje, bolan, nemoj me spopadat, a budali čovjek, ajde da probamo prespavat ovako, pa to je to, taktika, znači svaka mi čast, taktika, znači ne moram da idemo odande, međutim moram sad, razumiješ, da izađemo odande. E, čekaj, sad da ofarbamo u vunu, znači ajmo ovako, hopala, gledaj ovo, Rocky, joj, ima da bude najjačiji skin, mislim, nije što je moj skin, ali realno najjačija skin u Minecraftu, definitivno, ajmo ovako, popni se, što je sigurno je, bravo, e sad ćemo ovdje malo sa strana, ovo će da bude jedan malo duži proces, ali bože moj, šta je tu, pa ja ovdje i ne moram da trošim vunu, razumiješ, pošto će ovdje da bude ovo kao sakriveno, ali aj vidjet ćemo šta i kako, Rocky, ništa s ne skiraj. Također vidiš u svojim rukama ovako i u svom skinu bi mogao da napravim kao tajne neke sobe ovu ono drži, ne da ja mislim da bi to bilo baš brutalno. Ajmo ovako da vidimo, mada druže to je već sad poprimilo neki oblik, ali joj pa moram i ovaj grom da nacrtam ovdje na sredini, da li da to sad uradim, ali ne mogu sad tek kad završim, znači ovaj kao prvi dio stomaka. E ajmo sad dole, opala, dobar Rocky, znači moram da vidim kako to za sad izgleda, a buraz, pa ja sam još malo pa završio izgleda u prvu stranu, moram sad da izbrojim koliko ima blokova odavde do gore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, au, dobro je, ajde ostavit ćemo za sad 9 komada i mislim da je to, znači mislim da je to što se tiče visine. Zadivno čudo, izgleda da će moć biti fune, što je dobro, znači moćem biti fune i to lagano, da vidimo sad ćemo da siđemo dole, znači sad silazimo dole i vidiš ti Lokije, znači ja imam buraz moj i mač i pikeks i imam čak i makaze, ali lopate ne imam, pa bravo druže. Kakva sam ja budala, ne mogu da vjerujem, ajmo lagano da vidimo na šta li to liči, znači od ovako iz daljine, ajmo, opala, au, ljudi moji, znači definitivno ovo ima da bude prebrutalno. E sad sljedeću stvar koju ću da uradim jeste buraz moj, znači onaj grom, znači tačnije ovaj ovdje grom na sredini, no problemos burazeru moj, znači samo laganici dok se ja sad opet popnem do gore, a joj pa men treba bruku vremena i moram sad da izračunam nekako kako i gdje, znači gdje je sredina. Mislim da je sredina nađena, okej, da vidimo sad ovu da postavimo tu, hopala, i ovo ćemo naravno da sklonimo. Ajde, molim te Bože, jo, ako sam iz prvije uspio, pa ja sam legenda, okej, mislim da je to, definitivno mislim da je to, i ne znam zašto sam ja tolika budala, pa nisam ponio onu svoju litricu, buraz moj, ali ne veze, ja ljudi moji, obavezno ocijente ovo za sad dole u komentarima, od 1 do 10. Sad ću da uzmem i da sklonim svu ovu zemlju, zato što realno ona mi više nije potrebna, mislim, potrebna mi je, razumiješ, posle za glavu, ali bože moj, znači moramo da vidimo ovo kako izgleda, jel moguće da ja nemam, aha, dobro, imam, znači moram da napravim buraz moj drvo, tačnije ove stikove, razumiješ, i da li da napravim dijamantsku lopatu, ajde napravit ću dijamantsku lopatu, i samo ne znam zašto sam napravio sebi iron mač, ali ajde ne vezi, idemo gore da spopnimo skroz do vrha, i onda ćemo logično od ozgo da idemo buraz moj, znači prema dole, ajmo, samo lagano, bez ikakve sikeracije, čak ja mislim da imam i ovamo, jašta buraz moj, viš šta zemlje imam, okej, ali trebao sam barem onda možda u jednu stranu kao sprije da razumiješ, da srušim ovu iza da ostavim. Ma neću, kad sam već počeo, razumiješ, neka i završit ću, znači bože moj, ponovo ćemo mi da pravimo sebi skele od zemlje, pa neka ima se, može se samo da ja ovdje ne padnem, znači ako odavde padnem tu mi bi kraj, ajmo sad odavde malo da srušimo zemlje.
meni. Imam feeling stvarno da će ovo da izgleda prebrutalno. Ajde, ajde, ali što li ovaj majmun radi dole i dalje, buraz moj? Znači, nakon koliko vremena, to mene interesuje, nakon koliko vremena on ide odavde, razumiješ, tačnije od mene. Mogu bi ja njeg sad upti, razumiješ, ali ako ja njeg udarim, ova govna će me početi pljuvati, onda mi se mrško udara s njima, razumiješ, džaba se bola napad. E, tako, zemlja je izgleda pa srušena, okej, da vidimo s ove ovamo strane, da li je šta ostalo, okej, jesno, ovdje je ostalo malo, ali bože moj, to se i ne vidi sa one tamo strane, ali ajde, srušit ćemo za svaki slučaj. I sad je trenutak istine, jeste li spremni? Znači, da li ste spremni, ljudi mo... Auzda, pa šta da vam kažem? Pa šta da vam kažem, original ja, ali 100% original ja. Još tu kad dođe moja ona glava, razumiješ? Pa šta ti je, bolan, pa šta ti je, druže, ajoj, sam želim još jedan detaljčić da odradim, znači sad ćete da vidite. I sad ako neko kaže što ne, pa sad srušio zemlju, što se ponovo penješ, znači opet praviš tu zemlju, ovu onu kao sebi skelu. E pa buraz moj, samo zbog ovog kao vrata, sad da vidiš o čemu ti tačno govorim, samo se, kad ne upade, jednom sam čak i propao dole, okej, i da vidimo sad gdje bi vrat trebao da dođe, ja mislim otprilike ovako da bi vrat trebao da bude. Ma ja bolan, ma šta ti je, a moj buraz, uglavnom ljudi moji, ja ću ovdje sad da stanem, u sljedećoj epizodi pravim svoju glavu i završavam ovaj skin 100%, tako da ukoliko ste uživali u ovom videu, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da subscribeujete i to je to, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro, bo!